konačno mogu na miru gledati televizor. Ostalo je samo ukrasiti ovaj divni desert. To je to. Wow, izgleda vrlo ukusno. Hej, čekajte malo. Sad jemo red. Ćao, gledalci. Pa dobro. Završni dodir i jabuka izgleda kao prava. Uhu, stvarno. On nije loš. Hej, to je moja misija. E pa neben, gledalce žele da gledaju moj desert. Nije tačno, interesuju ih moje slike. Već me boli glava od vas. Prebacit ću kanal. Šta se dešava? Lubenica, izgleda da je prava. Ali šta da radimo sa njom? Sve je jednostavno. Napravite mi ovakvu ajkulu od lubenice. Ajkula? Da, crtež ću ostaviti ovdje, a vaše vrijeme je krenulo. Dobro, ajkula znači ajkula. Ja sam šef, to neće biti problem za mene. Čak imam i alati kod sebe. Uhu, što sve imaš? Skloni ruke, to su moje alati. Dakle, prvo treba mapirati mjesta za usta i oči. Odlično, sad mogu uzeti nož. Odseći ću višak. A sad ću napraviti male detalje. Napravit ću rupu. A sada oštre zube. Tako je. Skinut ću koru da bi izgledalo lepo. Mada, mogu skinuti svu koru. Imam vremena. Da, tako će sigurno biti bolje. Sad ću izvaditi sredinu specijalnom kašikom. I naravno ne smijemo staviti ajkulu bez očiju. Mislim da izgleda prilično dobro. A šta ti čekaš? Ja, napravila je pravu ajkulu. Pa dobro, ja nisam ništa gori. Uzet ću nož i samo ću skloniti sve suvišno. Napravit ću ajkuli velika usta. I naravno vrlo oštri zubi. Meni, za razliku od Meri, nije potrebna nikakva kašika. Sad ću napraviti oči. O, od ove kore može ispasti odlična peraja. Da, kakvu dobru veliku ajkulu sam napravio. A, uhvatila me za ruku. Sama se šalim, ona nije prava. I ruka mi je u redu. A sredinu ću staviti unutra da bi je posle mogao pojesti. Baš ukusno. A vreme je steklo. Pokažite svoje ajkule. Ben, ti si prvi? Da, vidi moju ajkulu. Pa ne znam, ni nešto. A šta ti imaš, Meri? Eto kako radi profesionalac. Wow, kao da je prava. Meri, ti si genije. Nije moglo biti drugačije. Izvini, Ben, ali tvoja ajkula je stvarno loša. O, meni se sviđa. Oho, koliko različitih slatkiša. Sviđa mi se to. Šta crtam ovog puta? Ovaj put želim da vidim ovakvog slatkog jednoroga. Hoćete moći? Vreme je krenulo. Naravno da ću moći. Prvo treba iseći tortu na kore. Ovako. Odlično. Ovo je okvir budućeg jednoroga. I naravno potreban fondan. Treba ga dobro zgnječiti. A sad ću pokriti tortu. I još jedan komad. A važna je pažnja prema detaljima. Ma kakvi detalji. Sad ću pokazati kako treba. Trebaju mi gumene oči i slatki štapići.
Ovde ću zalepiti oči, ovde štapići i to je to. Lepota. Jau, oči otpadaju. Popravit ću. A sad je vreme za zube. Jao, pa to je pravi holivudski osmeh. A evo, odlično kroga. Napravio sam mnogo lepog jednoroga. Jao, šta Mary radi tamo? Kakav veliki jednorog. Pravi jednorog mora imati grivu. I naravno, ne bi izašao iz kuće bez krofne. Sad trepavice da bi bio još slađi. Nešto nedostaje. Šta Benovo čudovište ima? O, tačno, rog. Napravit ću ga od marcipana. Napravit ću pletenicu. A sad ću obojiti zlatnom bojom. O, da, to je pravi rog. Izgleda sjajno. Završni dodir, slatke uši. Belissimo. Sad otkucava? Pa, vreme je da mi pokažete šta ste napravili. Ben, ti si prvi. Eto, gledaj, ovo je moj jednorog. O, kakav užas! Ben, sakri tog monstruma. Mary, a šta je kod tebe? Ja imam pravog jednoroga. Pogledaj kako je savršen. Joj, tako je sladak. Mnogo mi se sviđa. Mary, ti si najbolja. Svaka čast. Stvarno? Ozbiljno? Ma šalim se, bilo očigledno. Na redu je moj omiljeni lik iz crtanih filmova. Napravite mi sunđer, Boba. Vreme je krenulo. Ma ništa lakše ne može biti. Ovi tostovi su već u obliku sunđer boba. Opa, volim tostove. Ovaj put ću sigurno uspeti. Samo treba ispržiti hleb. Profane, ja ću koristiti toster. Ubacujem hleb i samo čekam. Lako. Pa šta, meni ne treba toster. Bolje da uzmem sir i napravim puno rupica u njemu. Stavit ću ga na hleb. Napravit ću usta od kobasice. Pantalone ću napraviti od sredine hleba, a odelo ću nacrtati uz pomoć majoneza. Ne treba zaboraviti na zubi, nos će biti od sira, kravata od kečapa, a oči od maslina. To je to. Izgleda baš kao pravi. Kakav je to miris? Glupi toster, daj mi moj hleb. O ne, sve je crno kao ugalj. Nema veze. Smislit ću nešto. Da, znam. Samo ću uzeti kikirikijevu pastu i namazat ću je na hleb. Čokoladna pasta će mi trebati za pantalone. I osme. Košulje će biti od bele čokolade. Zubi. I naravno oči od borovnice. Rukice, nogice i mala kravata od želeja. Super, izgleda prelepo. A vreme je isteklo. Mary, ti si prva. Važi. A vidi. Zar nije prelep? Šta je bilo? O ne, pao je na sto. Treba sve hitno popraviti. Evo, mog sunđer boba. Žao mi, Mary, ne ovaj put. Ben? O da, ovaj put sam dao sve od sebe. To se vidi. Ben, ovaj put si pobedio. To, jesi čula, Mary, ja sam najbolji. Ovaj put želim mačku. Požurite, nemate mnogo vremena. Hajde! O, maca, to mogu. Sad ću nacrtati mnogo lepu macu. Bićete oduševljeni. Jao, Ben, zaboravio si na maslac.
E, sad mogu početi da crtam testom. Nacrtaću prvo telo, onda njušku. Sad mi trebaju ove boje. Jao, Bene, ti si pravi profesionalac. Gde je testo? O, evo ga. O, izgleda da mogu da isključim Merin šporet. Tako je. Više me neće ismejavati. Savršen zločin. Boj se mene, Meri. U redu, nastavit ću da spremam. Napravit ću trag boje duge. A sad oči. Par mrlja na telu. A sad ću obojiti njušku, noge, telo. I naravno, dodat ću sve boje duge u ovaj trag. Dakle, dalje će mi trebati i ova boja. Moja mačka će biti baš kao na slici. O da, izgleda mnogo dobro. Skoro sam završio. Sad treba samo okrenuti palačinku. Oho, izgleda čak i bolje nego što sam mislio. Kakva lepota. Nemam pojma šta ti se toliko sviđa. Sad ćeš videti moju palačinku. Šta? Testo se nije ispeklo. Sad je to obična mrlja. Deco, nemate više vremena. Prva je Meri. Izvini, Rose. Moja palačinka se nije ispekla. Vidi, Meri, to ne valja. A šta je kod tebe, Ben? Evo moje slatke mace. Wow, baš lepo. Ben, ti si pobednik ove runde. To, moja palačinka je najbolja. Eto ti, Meri. Subscribe-ujte Multido da ne propustite nove challenge. Sa nama je uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, čao!